Zahvaljujem predsedavajući. Dame i gospodo poslanici, u skladu sa događajima koje smo juče videli na Kosovu, prvo postavljam pitanje predsednici Skupštine da li će u četvrtak predstavnici Vlade Republike Srbije doći da odgovaraju na pitanja poslanika, naročito u svetlu ovoga što smo juče videli na teritoriji Kosova i Metohije. Dalje, postavljam pitanje predsedniku Aleksandru Vučiću, premijerki i ministru spoljnih poslova. Da li se Aleksandar Vučić 13. marta u Parizu sastao sa Tačijem? I ako jeste, šta je bila tema tih razgovora? I da li ti razgovori imaju bilo kakve veze sa onim što se juče događalo na teritoriji Kosova i Metohije? Takođe, sledeće pitanje koje postavljam je da li je predsednik Republike američkim zvaničnicima ponudio i dao predlog promene granica, odnosno razmene teritorija na jugu Srbije. Takođe, postavljam pitanje šta je plan Vlade Republike Srbije i kako će da zaštiti nacionalne interese Srbije i građane Republike Srbije, naročito one koji žive na Kosovu i Metohiji, ako smo svedoci onoga što se juče dogodilo prilikom hapšenja Marka Đurića i prebijanje određenog broja srpskih državljana na Kosovo i Metohiji, ako smo videli da više od 2 meseca, skoro 3 meseca od ubistva Olivera Ivanovića ne imamo nikakve rezultate, dakle šta je rezultat politike Vlade Republike Srbije? 19. aprila 2013. godine ova vlast je potpisala Briselski sporazum. Briselski sporazum je proizveo mnoga štetna dejstva i sporazume po nacionalne interese Republike Srbije i građane Republike Srbije. Taj Briselski sporazum je implicirao i sporazum o ukidanju srpskih organa vlasti na severu Kosova, sporazum o uspostavljanju trajnih graničnih prelaza, sporazum o energetici, sporazum o telekomunikacijama, gde ste trajno dali telefonski pozivni broj Kosovu. Takođe je implicirao i sporazum o zvaničnim posetama, implicirao je sporazum o pravosuđu, naterali ste naše srpske sudije da pred Hašimom Tačijem polažu zakletvu. Naravno, taj sporazum je implicirao i učešće i to što ste naterali Srbe da učestvuju na izborima 2013. godine u takozvanoj državi Kosovo, kako vi znate da kažete. Takođe ste ih naterali da danas učestvuju u vlasti sa Ramušom Haradinajem i danas imamo situaciju da je vlast na Kosovu juče hapsila svog državljanina Marka Đurića, a u toj vlasti sede Srbi. Sede predstavnici Srpske liste koje ste vi naterali da uđu u vladu i podrže zločinca Ramuša Haradinaja. Dakle, ta, kako sinoć kaže predsednik države, banditsko-teroristička nepostojeća država Kosovo je država u kojoj mu sede njegovi predstavnici koje je on dole poslao. A onda kuka i kaže, evo, kako oni nas maltretiraju, mi smo dali sve, a oni neće da prihvate da formiraju zajednicu srpskih opština. Pa to je poraz spoljne politike, to je poraz u dijalogu koji vodite 5 godina u Briselu, to je razlog zašto i vlada i predsednik Republike podnose ostavku. I ja vas pozivam da podnesete ostavku zbog direktnog rušenja nacionalnih interesa i ugrožavanja nacionalnih interesa Republike Srbije, bezbednosti građana Republike Srbije, naročito onih koji žive na teritoriji Kosova i Metohije, jer posle ovoga što se juče dogodilo, ne znam šta će dalje moći da se očekuje na toj teritoriji. Dakle, ovo je potpuni poraz, potpuni debakl i ovo je nešto za što se ozbiljnim državama snosi odgovornost. Pozivam vas da podnesete izveštaj Skupštini, da o dijalogu izvestite poslanike ovde u parlamentu, da o planovima šta država želi da radi dalje na Kosovu ovde obaveste poslanike u ovom domu, a ne da se to dogovara na kojekakvim tajnim večerama po Parizu, po Njujorku i drugim svetskim destinacijama sa partnerima Vučićeve vlasti, Ramušem Haradinajem i Hašimom Tačijem.